Zvezdan Slavnić zbog Ane je ušao u klinč sa Marijom, progovorio o bivšoj supruzi. U toku je emisija Radio Amnezija koju vodi i uređuje Ivan Marinković i Nenad Aleksić Ša. Njegovi naredni sugovornici su bili Zvezdan Slavnić i Anđela Đuričić. Moram samo da pozdravim malu Janu, moju sestričinu, pre godinu dana na ovaj divan dan. Ona je došla na ovaj svijet. Pozdravljam moju snajku Mariji, rekla je Jelena. Anđela, srećna ti nova godina, našla si svog Zvezdana, želimo vam da potrajete. Kako ste, Zvezdane? Smo izvukli iz kreveta, rekli su Miljan i Ša. Hvala na lijepim željama, rekla je Anđela. Anđela, da li si očekivala više od videoklipa i podrške svojih dragih ljudi, upitao je Ša. Imam takav dogovor sa svojim drugaricama, da samo ona pošalje poruku pored mora. Nije ni u planu bio da ja vidim svoju porodicu, znam da su uz mene kakva god postupke da sam učinila, istakla je Anđela. Kako ti gledaš na svoj postupak? Da li su vam svi zadrugari rekli ono što misli? Upitao je Miljan. Ne gledam kome kako gleda i šta misli o tome šta sam uradila. Srećna sam, to je bitno. Lošu stvar sam uradila, ali ako naša veze ide uzlaznom putanjom, ta greška će biti sve manja i manja. Šta ko priča, ne zanima me, istakla je Anđela. Saglasan sam sa njom, dodao je Zvezdan. Nemamo toliko ljudi koji su pripadnici starijih garde za drugara. Sada imamo učesnike koji nisu toliko prošli, ali vas i oni kritikuju. Da li to radi jer se dodvoravaju fanovima ili stvarno tako misle, upitao je Ša. To radi jer misle da tako treba da se kaže. Da tako misle ili ne, to već ne znam, rekao je Zvezdan. Da li si se obavio sa Anom ili misliš da je ovako bolje, upitao je Miljan. Nisam kalkulisao, uradio sam po osjećanju. Da sam kalkulisao, svakako bih novu dočekao, kazao je Zvezdan. Dobar dan, ne mogu da kažem da iko od nas komentariše po nekom difeletu, rekla je Marija.